Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. I večera ćemo da razgovaramo o tome da li su Srbi narod osuđeni na pobedu i koliko je svima nama važno da se vratimo duši i da negde naučimo jezik duše. O tome ću večeras da razgovaram sa svojim dragim gostom, gospodinom Svetozarom Radišićem, pukovnikom u penziji. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala vam što ste pristali da govorite za televiziju Stara Pazova. Bilo je teško doći do vas. Ne. Pa ja mislim da nije bilo teško da se dođe do mene. Ja obično jedino ako sam nešto zauzet, onda kažem da ne mogu tada, ali u principu počeo je taj neki ciklus novi mojih nastupa. Ja od 1. novembra ponovo nastupam javno i tako da se to uklopilo, da se mi sad vidimo. Malo pa ima neki takav način. Videli smo se ovog leta, tada sam vas i upoznala u Lajkovcu, imali ste sjajno predavanje, govorili smo o svemu ovome što nas trenutno snalazi, a to je da mi negde živimo u tom ratnom vremenu i nije samo rat među ljudima, nego je, čini mi se, rat i u ljudima. Ali mene je fasciniralo koliko ste vi sa mirom govorili o svemu tome. A takav mir može da ima samo čovek koji zna da će ishod biti dobar, je li tako? Da. Pa prvo, mi treba da se pomirimo. Valjda iz toga proističe mir. Da se pomirimo sa stvarnošću u kojoj živimo, da se pomirimo sa planetom na kojoj živimo. Jer mnogi ljudi žive upravo u iluzijama misleći da može da bude nešto bolje nego što jeste. A ovo sve što se događa je proizvod našeg odnosa prema stvarnosti. Odnosno svih ljudi od postanja do sada. Ovo je bukvalno proizvod. E sad, svaki čovjek koji se ne pomiri sa tom stvarnošću nema nikakve šanse da nešto unapredi. Znači, prvo čovjek koji je bolestan, on treba prvo da prihvati da je bolestan da bi mogao da se isceli. Ako ne prihvata, on stalno otuđuje tu stvarnost i odlaže rešenje. To važi za celu našu planetu, važi za ljudski rod. Ja sam doktorirao teoriju ratovanja i normalno je da neko ko se time bavi, ajde recimo od najmanje 34 godine, od prvih radova iz te oblasti, da ja nešto o tome znam, a isto tako da ne mogu biti pod frustracijom. Znači, to je tako kako jeste. I normalno da ću ja nastojati da druge ljude uputim u to da bi i oni mogli tako da prihvate stvarno. Znači, ako mi ne shvatamo da je ovo planeta rata i da će se ratovati i u budućem vremenu, a ratovalo se sve vreme od postanja, onda imamo veliki problem. Ali sad je to pitanje, budući da kad razmišljamo o sadašnjosti, a treba da živimo sadašnjost, a treba da živimo tako da kroz nju kreiramo bolju budućnost, da nešto učinimo od svog života, onda ta budućnost izgleda kao nešto što ćemo mi stvoriti i od nas zavisi da li će ona biti bolja ili ne. Od nas zavisi da li će biti ratova u budućnosti. Od toga, od svih ishoda, evo recimo sad je čuveni taj rat u Ukrajini, ako ljudi pritom zapostavljaju koliko ratova trenutno je na ovoj planeti. Mislim, sad nam je on aktuelan, inače to je prosto i besmisleno. Mi samo nemamo informacije o tome gde se sve ratuje i nemamo svest o tome gde živimo i šta to sve rade i ko sve to radi, da bismo morali takve probleme da rešavamo. Dakle, ja stvarno mislim da će biti i u budućem vremenu ratova, ali da zavisi od našeg osvešćivanja koliko će oni biti, koja vrsta rata, na što će se oni svoditi. Ovo, kada gledate istoriju ratova do današnjeg vremena, vidjet ćete da se sve razlikuje samo po sredstvima koji se koriste u ratu i načinu korišćenja. Ništa se suštinski ne menja. Sukobi su neprestani, sukobi su uvek zbog materijalne stvari. Uvek je reč o otimačini ili pljačke i ovaj rat je zbog toga. Naprimer, ovaj rat u Ukrajini je upravo zbog pljačke. A koliko je verski, pričamo i sa te, iz tog ugla, to negde jeste i verski. Imamo istok i zapad koji jesu suprotstavljeni na taj način. Rat
je i verski uvek. Zato što takva podela kako je u svetu, je nemoguće da se vi zaboravite u toj sferi da ne znate kojoj religiji pripadate. Dakle, prosto je nemoguće biti u ratu da niste svesni. Ja recimo sad igraju prvenstvo sveta u fudbalu i tamo američki fudbaleri kažu mi ćemo sve vreme misliti na Irance, a na narod iranski, ali ćemo igrati fudbal. A pritom kad su to rekli, oni misle na to da li će se žena u Iranu osloboditi zara ili kopren ili ne znam šta se one nose na sebi, da li će se i ona otvoriti poput drugih žena na planeti. One se sad brinu o tome kako će biti stanje u Iranu. Znači, one sve vreme je prisutno u svakom razmišljanju čovjeka i to s kim kontaktira, šta taj misli. Znači, to je nemoguće da vi sretnete nekog na ulici, a da ne pomislite kome on to pripada. Dakle, mi smo do te mere sve to izdiferencirali da je svet jako opasan. Dakle, mi to nismo ni svesni. A to da li on mora, naravno, u ovom ratu je najavljen rat protiv pravoslavlja i protiv, ajde kažem, ruskog naroda, to je rat koji rekao je Zapad da će to učiniti i to radi. Vi ste pre 30 godina predvideli sve ovo što će se dešavati, ovo što se snašlo posljednje dve godine, evo, rekla sam na početku, i rat u ljudima. Da li mislite da su ljudi nekako sada izgubili još više empatiju nego u nekim prethodnim? Evo, sjetimo se 99. nije, čini mi se, bilo ovako. Nije bilo toliko u ljudima nemira kao sada i otuđenosti. Ne, da se nešto razumemo, sa tim godinama je jako nezgodno baratati iz prostog razloga što, na primjer, evo sad kad govorim neku godinu, reći ću recimo 18. augusta 1948. godine u Sjedinjenim Američkim Državama je izašao jedan dokument koji se zove Direktiva 20/1. Tamo su napisali kako će razbiti SSR, ČSSR i SFRJ. I mi praktično živimo to vreme. Znači, razbijanje SSR-a tu je, ovo je posljedica razbijanja SSR-a, to što se događa u Ukrajini i Rusiji. Naravno, i Evropa je sudjelovala u tome u dobroj meri. Amerika je diktirala takve procese. A pritom što je još složenije od toga, više nije važno da li je to u nekom Savetu za nacionalnu bezbednost SAD-a usvojena direktiva, nego otkud je usvojena, koji njima to rekao da rade. Znači, ljudi ne znaju mnogo kada govore o događajima u kojima mi učestvujemo. Naravno da je ovo sve proizvod, eto sad samo kad bi rekao to početak 20. veka, pa nije, već tu je bila sredina. Dakle, šta se sve kao posljedica tog načina razmišljenja događa. Nema tu empatije. Mislim, u ratovima nema empatije. To je sve zloupotreba informacija. I ovo što se događa sa Sjedinjenim Američkim Državama i Iranom, to je zloupotreba informacija. Ja sam za to znao baš zato što sam istraživao te fenomene. Kada sam, na primjer, pročitao knjigu Rimskog kluba, Neizvjesna sutrašnjica, u kojoj su napisali da im smetaju krave u Indiji. Dakle, sad se postavlja pitanje kome to smetaju krave u Indiji. I oni su celu knjigu napisali kako će da reše pitanje svetih krava u Indiji. Jer im to zbog njihove budućnosti i onome što su naumili da rade Indije smetalo. E sad, ako smetaju nekom svete krave tamo, ovamo u Iranu u Zarove, ovamo, znači svuda im nešto smeta i ispostavlja se da su to isti ti kojima nešto smeta i oni zapravo vode ratove. Ali opet su kao instrumenti. Ja mislim da su Sjedinjene Američke Države, koliko god one imaju koristi od ratova, one isto instrumenti, jer je njima neko rekao
kako da se ponaša. To ja u svojim knjigama zovem jezuitsko-babilonsko-hananska elita. I ono dakle, to su neki koji su istinski vladar, je li tako? Pa, to su ti koje ja pretpostavljam. Ja stvarno ne znam ko vlada, ali recimo ovako, kao neko ko upraščava maksimalno situaciju da bi me razumeli, ja otprilike kažem ovako, imamo tri elite u Srbiji. I sad ljudi razmišljaju koji su to tri elite. Naprimjer, imamo političku elitu. To su Aleksandar Vučić i Dačić, primjer, i Ana Brnabić, primjer. To je neka politička elita. Onda imamo drugu elitu, to su ovi akademici koji su se lepo rasporedili po ustanova. Oni su zapravo sistemci, ali jesu elita. Zamislite kad su to ljudi koji su postigli nešto u životu i svi su lepo raspoređeni, recimo u Srpskoj akademiji nauka. Neka to bude druga vrsta elite. Treća vrsta elite je ova koja je poznata, a ništa ne može. Ne mogu ni ovi drugi. Ali ovi treći još manje mogu, to su recimo Dejan Lučić, Milan Vidojević, Nestorović, sad sve kad bih rekao, mislim, bit će im krivo ako ih sve ne prozovem u elitu. Ali oni ništa ne mogu, mogu samo da pričaju o tome kako to nešto nije uredno, dakle, ali ne mogu ništa da urede. E sad, znači, to su sve različite elite, a jesu elite. E sad možete zamisliti kad neko ukapira da ta najveća elita među nama koja ima neku moć, a to su političari, i oni nisu ti koji mogu bilo što da rade jer se njima kaže šta da rade. Dakle, ja mislim da ne može da ode, primjer radi, da ode predsjednik u Norveškoj da mu nije rečeno da tamo ode. I to baš zašto tamo. I mislim sad druga je to priča. U svakom slučaju, dakle, neko tu je nadređen, neko daje signale šta da se rade, da ne pričamo o papi, izopačenicima i tako dalje. Koja je to elita? Mislim, oni utiču na procese. Oni čak recimo utiču i na rat. Mislim, ne može da bude rat u Ukrajini bez Vatikana. Mislim, to kad neko zaboravi Vatikan, a govori o ratu, on je napravio suštinski promašaj. A sad zamislite elitu koja je opet iznad ovih koje sam spomenuo. Primjer radi jedan Zbignje Bžezinski ili Kissinger ili ovaj pokojni Richard Holbrooke ili slično, ili sad recimo Bideni, takvi koji su bili tu negdje nisu. Znači, a sad opet kad razmišljate o Bidenu, da li on odlučuje, naravno da ne odlučuje. Mislim, tako da onaj termin duboka država zapravo ne postoji, je li tako? Mislim, ne znam ko se sjetio takvih termina. Ljudi se igraju sa tim terminima, to kakva duboka država. Mislim, pre su zvali ovi vladari i senke, sve to. To su sve, neko se seti i onda zadrži taj termin, dakle, neku sintagmu, jeli, koja posle kruži jedno vreme i onda zaborave da to postoji. Ja sam, na primjer, napisao jednu knjigu koja se zove Nerođene oblici agresije. Sad svi pričaju o hibridnom ratu. Nije to hibridni rat, to su neoružene oblici agresije. Odnosno, agresija u svim drugim komponentama osim agresije oružja. O tome sam i htjela da pričamo. To nije dakle samo rat informacijama, imamo i biološki rat. Recimo, niko ne priča o zagađenju, a iako je ono očigledno, niko ne priča toliko o iskopavanju litijuma. Evo, ponovo je u stvari počela ta priča o javnosti da bude aktuelna, ali niko se time ne bavi na taj način da upozori građane. Pa zato što su umešani. Ti koji bi trebali da sarađuju sa narodom, oni su umešani u to. Oni su dopustili nešto, potpisali neke sporazume. Recimo, vrlo je zanimljivo, sad ja ne idem u konkretne dokumente, ali one su isto spominjali, spominjem ih ja u svojim knjigama. Ali recimo, mi smo potpisali te sporazume o preletima iznad nas i chemtrailsima, a nikad ne sam čuo od nekog moćnijeg političara da kaže jeste, potpisali smo tad i tad, ali nije trebalo to ili recimo potpisali su baš to da se preleće. Jer nama se događaju dve stvari, govorimo o narodu, nama prostim ljudima. Nama se događa da nam zasipaju iz vazduha, da nam niko ne kaže šta je sadržaj, a da imamo pritom eto, ljude elitne poput Velibora Vukašinovića koji je rekao tačan sastav
tog zaprašivanja i koji su to avioni, pa znamo već kako izgledaju unutra, pa koji sve kontrolišu te avione. Dakle, sve se tu zna, a pritom nam je ispričana neka priča koja je nezvanična. Nezvanična je priča otprilike ovako da efekat staklene bašte treba da se reši i zasipanjem iz vazduha i tako dalje. Nama mogu da ispriča šta god hoće. Ali ovdje nije problem da li će vam ispričati šta god hoće, nego da li će reći istinu i da li su oni dobili nešto zato što ćute. To je bilo čak i sa harpom. Ja se sjećam, ono, cela drama bila kod harpa. Ono, kao nalazi se antena u Barajevu, pa je u Zemunu, u Institutu za fiziku, pa sve te stvari. Pa Hrvati se žale kao celu jednu letinu nisu imali zbog harpa u Beogradu i tako. Dakle, jednostavno, dobijamo informacije koje na neki način zamagljuju istinu. Dakle, to je kao ovo sa 5G, u stvari mrežam i sa onim mrtvim pticama što je danima bilo u medijima. Sada. Bilo tu svašta, da se nešto razumemo. Mi živimo u vremenu kad je sve moguće montirati. Uh-huh. Znači, mi ništa ne znamo. Dakle, može da vam kažu da su mrtve ptice u Zemunu, a da budu u Australiji, mislim, da budu negdje... Kao i sa ratom u Ukrajini, ništa, ne znamo. Znači, što je sve moguće montirati, photoshopirati, što bi rekli. Apsolutno. Ne znam da li ste pogledali film Iznenada preminuli, ovaj američki što je sada izašao, u vezi sa ljudima koji su preminuli, nažalost, usled posljedica vakcine. Eto, na primjer, sada i ta istina došla na red, ali kod nas još uvijek nema nekakvih reakcija, iako je to kružilo i društvenim mrežama. Dakle, film zaista postoji i ni malo nije naivno. Da, vi vraćate na 2,5 godine ranije. Pa moram da vas pitam, prosto moram da vas pitam za kad to. Kad sam odlučio da ne govori na televiziji. Jer opet ne znam kad ćemo se vidjeti. Zabrani, meni su skinuli 3 emisije u kojima sam spominjao vakcine i viruse. Ja sam smatrao da to mora da se sazna i da je red. I šta je bilo osnova tih emisija? Osnova je bila otprilike ovome. Svetozar Radišić je napisao u svojim knjigama pre 10-20 godina da će se zloupotrebljavati vakcine i viruci. Znači, ako ja to napišem u vremenu kada nisam ni slutio na koji način će to da se radi, znači, samo sam znao, a znao sam iz teorije ratovanja i znao sam što sve ljudi su spremni da urade jedni drugima, između ostalog. E sad tu sa virusima je zanimljivo da se ne govori istina o virusima. Dakle, šta bi čovjek morao da zna o virusima? Virusi postoje naši, kao što postoje naše bakterije i njih treba čuvati. Oni su nam neophodni, i virusi i bakterije. Virusi periodično u toku godine reaguju i oni su kao deterdženti. Oni nas čiste, pročišćavaju nas. I to se najbolje manifestuje kroz post. Znači, za vrijeme posta čovjek očisti svoj organizam i to isto radi virus ako ne postiš. Znači, i onaj drugi deo ljudi koji ne poste, oni imaju tu sreću i priliku da se očiste za vrijeme onog prirodnog virusa na koji smo imali ono jednogodišnje itd. Ali vi, kada se to dogodi, onda stičete imunitet. Imunitet je za sva vremena. Od jedne vrste virusa se stiče večni imunitet. Znači, dovoljno da prerežite jedan virus. Bilo kakav onda je, znači, vi imate večni imunitet. Oni su nam ispričali drugu priču. Ali zašto? Zato što to nije prirodan virus. Sami su priznali da je veštački i dali su mu neke osobine, ljudske osobine. Kao on je nas nadmudrio, on radi prave neke varijante. Sve to moguće kad napraviš veštački i ako si sve programirao na neki drugi način. Meni je smetalo što se igraju sa tim, a naravno njihova prilika je bila da uđu u projekat Zlatna milijarda. I sad se tu dalje dramatizuje situacija u kojoj se nalazimo. Dakle, činjenica da je neko spominje taj projekat Zlatna milijarda
Ja sam prvi put od Smilje Abramov čuo za to. Mi smo nešto pričali i o sektama. Ona nije znala čime se ja bavim, pa se iznenađivali šta ja sve pričam, o čemu to govorim. U razgovorima, što bi rekao, lice u lice. I onda ona je bila jako zainteresovana zašto ja takve stvari govorim kao neki doktor nauka vojnih nauka. I jednom je otišla kod svoje ćerke u Kanadu i tamo je dobila dokumenta sa sastanaka grupe Bilderberga. I donela mi ono tuce tih stvari, sve do dosijeih, svašta mi je donela. I iz ostalog, tu je bilo i o Zlatnoj milijardi. Dakle, prvi put su rekli zvanično na nekom skupu, a skup je jako čudan, to duga je priča, mislim, kad bi samo o grupi Bilderberg, to bi posebno bilo. Ali u svakom slučaju, oni su spominjali Zlatnu milijardu. I sad kad vi pogledate da su oni Zlatnu milijardu uspeli da ugraviraju i u spomenik, dakle, da se hvale sa tim, da vi imate sad skupove, mislim, prosto ne morate veriti, da li je to satanizam, da li to rade luciferijanci, koji su to ljudi koji se pohvale da će ubiti toliko ljudi. Dakle, i to mi sad živimo u tom vremenu. Zbog prenaseljenosti neke. Da se hvale i takvim stvarima. E sad, kad se u to uklopi ovaj virus i taj COVID-19 i sve to što smo mi sad 2,5 godine preživljavali, na našu sreću izgleda ovaj rod nepokoriv, ovaj srpski rod, koji ne veruje više nikome zato što je sve to doživeo. On je, mislim, najmanje vakcinisan. Nisu oni nama nikad objavili, ali naša nesrećna Ana je stalno govorila, pa nikako da pređemo 50%, možda zamislite, kad nismo ni 50%. A ovih 50% koji su naceli, uslovno rečeno, u propagandi, jer je to bila teška propaganda, dakle, kad ti prete, kad ti ne daju emisije, kad skidaju te ljude, ne smeju da budu gosti na televiziji ako su protiv toga ili imaju neko drugo mišljenje. Sve su to radili, svi zajedno, uredno, cela Evropa. Znači, ceo svet, ta Svjetska zdravstvena organizacija, da o njoj ne pričam šta mislim. Dakle, svi su se oni sjatili oko toga da se što više ljudi vakciniše. E sad je tu taj biser. Ja sam njih nazvao već u tim prvim svojim tekstovima da su oni napravili neku vrstu ljudi koji više nisu ljudi, da su promijenjene ličnosti i da se mogu slobodno nazvati mutanti. E, taj naziv mutant je mnoge moje prijatelje stavio naspram mene, na neki način povredio ih je, kad sam rekao da više nisu, ne bi mogli da spadaju u ljude. Šta to? Kako god mi verovali u Boga, na koji god način verovali u Boga, tvorac svega postojećeg je napravio čovjeka kao prirodno biće. Ako vi u tog čovjeka ugradite nešto u njega veštačko, on više nije prirodno biće. Samim tim, to nije Božji čovjek. To nije ono što je Bog hteo. Dobio je neku komponentu. E sad, šta će biti s tom komponentom, to ćemo tek da vidimo. Znači, budućnost je pred nama, pa će biti jako zanimljivo. Ali sam ja nudio i rešenja u tim svojim nastupima i radovima itd. Naprimjer, postoji caper. Sešu na jedan od njih. U mojoj knjizi odsešenje u uvodnom delu piše tačno koje sve uređaje postoje koji mogu, recimo, da rešavaju pitanje između ostalog i virusa. Da biste rešili pitanje bakterije i virusa, to možete da radite medicinski, možete da radite farmakološki. Ali ovdje je reč o fizici. I ja sam, kad su počeli pričati o sebi, oni kaže, mi smo struka, kakva ste, dakle, ti ljudi koji su rekli da su struka, oni znaju koliko struka postoji i koliko struka koji su umniji od njih, koji više znaju od njih, koji znaju više
naučnih oblasti, a oni su bežali od matematike i fizike i zaglavili među lekare. Znači, i onda ne znaju šta će sa ovim uređajima oko sebe. Sve više uređaja oko njih i sve moraju da imaju tumače tih snimaka, što bi rekli, jer se ne razumije. Oni ne znaju da pročitaju ni jedan snimak kvalitetno ako nemaju pravog stručnjaka koji je iz te oblasti. U svakom slučaju, šta sam ja tu predložio? Predložio sam da lepo, ako znaju, a to je čak dr. Nestorović rekao u jednom od svojih nastupa, da zna frekvenciju na kojoj vibrira virus. Pa čekaj, ako znaš na kojoj frekvenciji, lepo caper, podesiš na tu frekvenciju i neutrališe se na taj način što dovodiš virus u rezonansu. Rezonansa je ona prava linija, ko kad vidite na uređaju da neko umro, on je umro. Prava je linija, to važi i za virusa, tako da, evo, takve stvari sam predlagao i šta treba da rade, ali dobro, oni rade svoj posao. Da se nešto razumemo, u ratu uopšte, u životu je tako, svako radi svoj posao. To što nekog doživljavamo kao neprijatelja, to je naš problem. Ali neprijatelj je dragocen. Jer znate šta misli, znate šta vam radi. Najgori su oni za koje ne znate. Ne znate šta misli i ne znate šta će uraditi sledeće. Naši neprijatelji su u stvari naši najveći prijatelji. Ja se apsolutno slažem sa vama. Meni se dopada naslov ove knjige, Srbija osuđena na pobedu, i to mi ovako uliva izvesnu dozu optimizma, iako ja jesam optimista, ali opet moram da pitam da li bi mi trebalo da se plašimo nekakvog sukoba. Evo, vidimo što se dešava na Kosovu kada je reč o ovoj preregistraciji tablice. Imali smo ovu situaciju sa migrantima u Horgošu. Ja se uvijek setim reči pokojnog Dragoša Kalajića koji je rekao da se migranti neće zadržati u Srbiji zato što neće imati od čega da žive. Pa evo sad sve kad to sagledamo, da li bi mi trebalo da se plašimo nekakvog rata? Evo, reći ću otvoreno, i o poskupljenja i najave nestašica hrane i struje, sve što nas je snašno. Prvo da se razumemo, mi smo okupirana zemlja. Okupator radi svoj posao. Ako to nismo ukapirali da smo 2000. okupirani i da je od 2020. evo 23. 23 godine od agresije, da mi mislimo da će oni da prestanu da rade svoj posao. Oni sve vreme, svaki dan demonstriraju to. To, taj odnos prema nama, prema našoj vlasti, prema našim predstavnicima, sve to svaki dan dokazuje da oni nisu odustali ni od čega. Između ostalog, oni su to uradili sa Kosovom i Metohijom. Ono što ljudi isto zaboravaju, ne znam zašto tako zaboravaju, mislim da je to više potiskivanje, a ne zaborav. Naprimjer, da je gospodin Biden zajedno sa sadašnjim ambasadorom, američkim ambasadorom ovdje kod nas, Hillom, i sa Richardom Holbrookom učinio to da Kosovo i Metohija budu ovo što su sad, da imaju taj status i da se bore ko zna koliko zemalja da se priznaju i da se odvoje od Srbije i tako dalje. To su ti ljudi, oni su ključne ličnosti politike sada. Oni su tu. E sad mi treba od njih da očekujemo da se oni promene i prepodobe preko noći, da više to ništa ne rade. Naravno da ja to ne očekujem. A kako će to sve da izgleda, ja mislim da zavisi u dobroj meri od ishoda rata u Ukrajini. Mislim da će to biti presudno, ali i od nas zavisi. Ja znam kad je Smilja Avramo bila je recenzent moje knjige Rat svih protiv svih i kasnije Osvajanje slobode. Ono kaže, Svetozar, još što ne mogu da verujem da mi nismo imali strategiju odbrane, a da smo ušli u rat. Znači, pazite, ja garantujem da mi nismo imali strategiju odbrane kad smo ušli u rat. Mi kad bismo imali pravi pristup odbrani, kad bismo znali šta je, prvo šta je rat, da imamo teoriju ratovanja, pa da imamo pre toga filozofiju ratovanja, pa teoriju ratovanja, pa onda strategiju recimo odbrane, pa doktrinu odbrane, pa regulativu. Sve što je ono potrebno da bismo bili organizovani. Ako bismo mi to imali kako treba, mi bi se organizovali odlično. Jer nikova ne brani ništa da preduzme tu ratu. A naročito ako ste svesni
potrebe za odbranom, onda vi možete da primenite i neke stvari koje neprijatelj ne zna, a vi znate. Nama niko nije zabranio da mislimo, niko nam nije zabranio da učimo. Prosto ne postoje neke zabrane, a mi to nismo koristili. Njima smeta, na primjer, ja sam ovim direktorima gimnazije, pošto sam gimnazijalac, jako volim i gimnazije i gimnazijalce, ponudio da održim dve vrste predavanja. Jedno je bilo kako sačuvati pismo i jezik sa naučnim dokazima zašto je potrebno sačuvati tu srbicu i zašto sačuvati srpski jezik, zato što naš molekul DNK razume i pismo i jezik. To sam trebao da im objasnim. I drugo je bilo o duši. Meni je isto važno, ljudi, ako bi naučio od svoje gimnazijalce šta je duša, a ne treba mi mnogo da to uradim, mislim da bi daleko kvalitetniji odnos imali prema stvarnosti, a i prema budućnosti. A i tome, ne treba se plašiti. Mi ćemo, taj sledeći rat ako nam se dogodi, mi ćemo ga tačno doživjeti onako kako treba. I sve će nam se dogoditi onako kako treba. Ali da se ne plašimo. Što se plašiš, to je zaludno, pazi, to je isto. Znači, ako se čovjek, to ako se ja brinem, na primjer, za prošlost, to ja sam budalo, mislim, to je već prošlo. A brinem se u budućnosti, to još nije došlo, ne znam kako to izgleda, znači opet sam budalo. Treba samo živjeti sadašnjosti, spremiti se. Dakle, hoće samo ovo vezano za naslov, vi ste rekli da vam se dopada. Pazite. Ja to nisam napisao tako bukvalno, i jeste bukvalno, sve što pišem baš je bukvalno, ali ovako, Srbi osuđeni već je bilo ništa osuđeni, mislim, što smo već osuđeni. Ali ako se osuđe na pobedu, to znači da ćeš sigurno pobediti. E, to je sigurno. E, to je ono što ljudi neće da shvate. Mi ćemo pobediti. Ali zašto ćemo pobediti? E, to ja objašnjam. Zašto će Srbi pobediti? Zato što su toliko zadužili, dakle, mi smo zadužili ceo svet. Oni su nama svi dužni. Svi naši posmatrači, svi naši neprijatelji, svi su oni nama dužni. A šta oni ne znaju? Ne znaju da su dužni. To je njihov problem, to nije naš problem. Znači, nije problem meni što mi je neko ukrao, nego ima problem lopov što je ukrao. Kako to izgleda čudno i čuti. Ali ovdje je problem što lopova, ako on biće i ako on ima dušu, on mora da zna da on zna da je ukrao i još neko koji je još važniji od toga. Bog zna. I tu smo sad teško došli, kod nas izgleda spomenući Boga, mislim kako god. Šta god mi mislili o tome. Mi ne znamo ništa o Bogu jer on između ostalog nesaznatljiv. Ali gluplja varijanta od toga da negiramo postojanje Boga je to da ga ne prihvatamo. Hvala puno što ste to pomenuli. Ja sam to i htjela da vas pitam za kraj. Vi u knjizi kažete da je jedini spas i da mi možemo se osvestimo samo ako se vratimo Bogu. Imam ja šta da kažem za kraj. Ja i jedno čekam da kažete. Uvek. Dakle, povratak Bogu, i vi ste neko ko već decenijama izučava, dakle, moć misli. Evo i pre emisije smo pričali o tome, rekli ste mi, to ću sačuvati za sebe naravno, kako bi trebalo da mislim, jer do sada nije bilo ispravno, očigledno. Pa evo da kažemo nešto i o tome, to je jako zanimljiva tema, nemamo vremena, pošto privodimo emisiju u kraju, sad trebalo bi jednu celu emisiju posvetiti tome. Ali to je ovako vrlo interesantno. Vi ste htjeli neki eksperiment da pravite na tu temu. Sa mislima? Da. Jeste, to sam negdje sam spomenuo, pa jeste, to je vrlo ozbiljna stvar. Ja sam razgovarao sa nekim ljudima koji su odgledali tu emisiju pa su uočili baš to da predlažem čak i eksperiment. Onda su mi dali iskustva iz svog života. Koji je sve sinhronicitet se dogodio u nekom životu? Ja znam, družio sam se jedno vreme sa Spasom Vlajićem, smo često razgovarali baš o sinhronicitetima, o Karlu Gustavu Jungu i sličnim fenomenima. Ali ovdje je biser u tome što postoji takozvani parapsihološki fenomeni
koji nikako da pređu u psihološke. Dakle, to kad neko kaže parapsihološke, on kao da je napravio blokadu, da slučajno ne uđem u oblast koja bi možda porazila sve ovo naučnike koji su govorili o psihologiji, jer im je to para ili meta ili nešto pseudo draže, jer onda ne istražuju tu oblast. Tu sam ja, između ostalog, govorio o telepatiji. Pa sad, napisao sam novu, već sam, mogu da kažem slobodno da sam je napisao, malo ću samo još da je brusim, knjiga 10 kodova duše, u kojoj govorim, između ostalog, u jednom poglavlju o nečemu što sam saznao prvi put od Dragana Kaluđerovića. Taj čovjek je bio glavni konstruktor Konkorda i napustio je sve to, digao ruke od nauke, vratio se u svoju Crnu Goru, jer su njegovi Kaluđerović i Maksimović pokazali neke fenomene koje su ga šokirali. Recimo, te veze među njima su se ispostavile da su one energijske, misleno, emocionalna i da je od tih veza mnogo zavisilo, pa i stradanja. I sad je to, napisuje 3 knjige o tome i sad ima, recimo, ta stradanja su zanimljiva. Mi kupimo jedni drugima energiju i sa onim s kim ste najviše u vezi, on može najviše da vam pokupi energija i vi njemu. Znači, to je jako važno, zato što može da se desi i da usmrtite nekog koga najviše volite, jer vam je potrebna energija, a vi ne znate da od koga ćete uzeti. To ne rasuđujemo mi tako. Znači, ja kažem, ja ću od moje majke da uzmem energiju. Ne misli se tako. To se događa po zakonu. A zakon je kosmički, to nema veze sa našim znanjem ili neznanjem. Ja sam to eksperimentalno nekad i dokazao tamo u nekim primjerima, ali neću o tome, nego ću samo ovo da kažem, jer znam na šta mislite kad govorite ovo. Dakle, ovako, kad pomislimo na nekog, već smo uspostavili vezu sa njim. Ta naša pomisao podrazumeva da vi ne možete pomislite na nekoga koga ne poznate. Sam to htjela kažem. Samo na nekoga koga poznate. Ako pomislite na tu osobu, ta osoba prima vašu misao istovremeno. Ali opet ne zna da, ne zna, nije učeno o tome da to znači da je primila vašu misao jer vi mislite na tu osobu. Nije to osvešćeno. Dakle, mi ne učimo o tome. Ja sam rekao, ja bih volio da napravim eksperiment lepo. Kad pomislim na nekoga, ja napišem datum, recimo 30.11.2022. u 19 sati i 1 minut i napišem ime te osobe. Ali da i ta druga osoba isto to zna. I isto tako, kad je pomislila na nas, a pomislila zato što smo pomislili na nju, a misao je brža od svetlosti. Ona je trenutna, ja to namjerno kažem, zato što mi stalno sve mislimo prostor, pa kretanje, pa brzina, to nije tačno. U ovom slučaju to se događa trenutno. Znači, ta osoba bi trebala isto napiše 30. novembar 2022. godine u 19.01. To je odlično. I napiše vaše ime. I vi posle toga sravnite podatke i to bi bio eksperiment. Ja sam znala da će mi biti žao što će kratko traje emisija i dok sam se pripremala za emisiju sa vama, ali evo, nadam se da ćemo se vidjeti u nekoj od narednih i jeste li htjeli nešto za kraj da kažete, a što se ja nisam pitala, pošto ste rekli imam nešto da kažem. Ne, uvijek imam što da kažem, ali ovdje je najvažnija stvar za sve nas da shvatimo da su još Eseni, dakle daleko pre Hrišćana, znali za zakon. I znači, kada govorite o zakonu, onda treba da se zna da i Bog se ponaša po zakonu. Dakle, sad je, to bi neko rekao da je to iznad Boga, ali Bog se ponaša po zakonu. I mi od Boga ne treba da očekujemo ništa posebno, jer će On uraditi ono što je po zakonu. Tako da ne treba ljudi misle da On može da oprosti i da će On to uraditi. Nema nikakav oprošte. Što ima ti? Nemoj da radiš to zašto je potreban oprošte. Dakle, nemoj da tražiš bilo šta. Dakle, sve će se dogoditi po zakonu. Tako da je jako važno, kad se osvetimo u dovoljnoj meri, shvatit ćemo da postoji kao dve dualnosti,
s jedne strane su nestvorena, je nestvoreno, s druge je stvoreno. Ovaj svet je stvoren svet. Mi živimo stvoren svet. A recimo nestvoren je i zakon i Bog i recimo misao. Divno, evo tako da završimo. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuvajte svoju dušu i čitajte knjige profesora Radišića. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.